God, Majo, dobroveče. Dobroveče, Dare, tebi dobroveče svima i srećan Božić svima koji slave. I samo da čestitam slađine mami rođendan, veliki pozdrav. A pa lepo. Majo, ti i Filip ste otpočeli rat do istrebljenja. Kako reaguješ na, i zbog čega zapravo dolazi do sve brutalnih sukoba između vas dvoje? Da, videli ste juče kako je krenula cela ta priča. Mislim da ovde su neki mnogo pustili krila i poleteli. Ne znam čemu tako agresivno ponašanje. Ja sam prva koja se ponašala jako loše, bila agresivna u mnogim situacijama, ali ovo prevazilazi svaku meru iz razloga što ovog puta on ne može verbalno da izađe sa mnom na kraj. Konstantno potencira to kako će me diskvalifikovati, što naravno neće uspeti ovoga puta. Verujem da mu je plan negde da mi se osveti za sve što se dogodilo između nas dvoje. Juče je dva puta, što za slikanje, što u toku igre istine, krenuo fizički na mene. Krenuo da mi preti da ćete mi uništi garderobu, međutim šminku i sve ostalo što je uzeo. Ali sam se onda ja umeđu vremenu setila, pa se rekao, budeš li ti uništio moje, uništit ću ja tvoje Aleksandrino. Da bih sprečila da on uništi moje. Znači, prvo danas nisu ispoštovali Božić, nisu ispoštovali što su im ljudi lepo spremili proslavu u dubiozi, ni Filip, ni Maja. To je jako ružno, ne znam što su očekivali. Prvo, ova kuća se potrudila da bude veselje, umereno svakome da... Znači, ali nije... to je u duhu Božića, u skromno, u krugu porodice, dobro, drugo vi sad ovde živite zbog, u realitiju ste, ali da bude skromna trpeza i da budu ljudi za stolom, ne slave se pa ni slave, pa sada da to bude, ne znam, ja da nam pada s plafona. Poenta je u tome da nas bude na okupu, da se veselimo, da lepo proslavimo taj dan, oni prvi ne poštuju svoje praznike, vređaju tuđe porodice, kao naprimer što je moj otac ovde, da ga svaki dan neko spominje i vređa. Koliko te boli to što ti pominje Taki? I ti si odvratne stvari rekla na račun njegove porodice? Naravno, rekla sam odvratne stvari. I on prema tvom ocu i ti prema njegovim roditeljima? Tako je, rekla sam iz razloga što prva niči u porodicu ne uzimam usta, a kogod mi bude pomenuo oca, jer mene moj otac samo čuva od 15 meseci, da slušam gnusne uvrede koje mi se upućuju konstantno na račun mog oca, ja to neću dozvoliti. Pritom, Aleksandra, devojka koja se bavila prostitucijom, radila kao poslovna pratnja u Bujanovcu, da dođe iz čista mira juče meni dok se svađa sa Jelenom Golubović, iako je ona prva pokrenula celu svađu, Aleksandra. Znači, ja sam se smela na to. Ona meni kaže, šta si ti klošarko smeš, mama te ostavila, ti si siroče. Mislim, da je to jako ružno, da se te neke stvari kao onako zamaskiraju od strane za drugara, sve se večito svaljuje na mene, pa ja to neću dozvoliti. A sad jedno interesantno pitanje. Da li misliš da tebe možda deo gledalaca i za drugara, ajde se bavimo za drugarima, ne doživljava kao žrtvu, nemoj to pogrdno da shvatiš, zato što kad ti neko kaže da si siroči, da te majka ostavila kada si imala 15 meseci, mnoge za drugarke bi plakale na tom mestu i slomile se i onda bi o tome u suzama pričale narednih 10 dana. A ti nisi taj tip, nego ćeš ti da uzvrtiš još 3 puta jače ili ćeš onako kao borazda da se nekako izdigneš i onda ljudi ni ne znaju da tebe te stvari znaju da bole, da pogađaju, nego vide neku divlju ratobornu Maju koja joj evo ova luda Maja pravi haos. A zapravo ne znaš šta se iza te ludosti, iza te tvoje maske zapravo krije. Upravo si, Darko, slažem se sa tobom. Znaš zašto? Zato što ja nisam taj... Koliko te pogađaju te stvari? Pa naravno da me pogađaju, mislim. Ja sam neko ko je ceo život odrastao pored mog oca, hvala Bogu, sad sam u dobrim odnosima i sa mojom majkom. Ali vidi, jako je ružno da mi se konstantno te stvari spominju. Kao što je ružno ono što sam ja juče sve njemu izgovorila. Jeste. Odvratno je. Ali, znaš, nekad moraš da uzvratiš istom merom da bi taj neko shvatio zapravo jačinu tih stvari koje izgovara toj drugoj osobi. Ja da sam se napravila žrtvom i da sam iskulirala celu priču, priča bi bila drugačija. Ali ja to nisam. Ja jednostavno ne volim taj sindrom. Ja ne dam na sebe, volim svoju porodicu. Poštujem tuđu, ali ko poštuje moju? Prema tome, apsolutno neću dozvoliti, mislim da su oni pokazali pravo lice, on definitivno verbalno sa mnom ne može da izađe na kraj. Znači, nisam ja uzela njega na leđa, iznela, započela ceo naš odnos. To što sam ja slaba na njega, pa on sad koristi priliku u šatoru da kaže šlageri, on svoju devojku da voli, da je srećan zapravo u celom tom fake odnosu, on se ne bi bavio Majom Marinković. Kao što rekoh malo pre, najgora svađa između nas dvoje njemu više znači nego najbolji seksualni odnos sa njom. Stvarno? To je istina. Tako da, mislim da... A šta ima to u svađi sa tobom što nema u seksu sa njom? Pa ima tu strast, to je jednostavno
bolestan um, nešto što definitivno nije normalno, mi smo kobni jedno po drugo, nisu ljudi... To su neki čudni fetiši, ja pripravo. Pa jesu, Darko, ljudi nisu ludi što konstantno nas dvoje na neki način odvajaju, zato što smo mi kobni jedno po drugo i nema potrebe da dolaze u bilo kakav odnos, jer može da... Ali sve mu je ovo zakuvala ona juče koja je došla... To je Jelena Golubović rekla i rekla da je Aleks likovala dok je gledala... Jeste. Ona je podmukla kučka jedna, izvini što moram ovako sada pričam, ali toliko je podmukla, ona nije uspjela ni da se folira tih par meseci prema svom dečku, a kamoli, doduše folirala se par meseci prema svom dečku, pa onda zapravo pokazala pravo lice. Pa se promenila ona ili ne? Pa vidi, ona sad to što ćuti Filipu i klima glavom kao guska, to je zato što ne postoji, nema izbor, nema opciju. Znaš, to što ona kaže, ja sam jaka, ja neću da ga uvredim, pa da ga uvredi, kao što ga ja uvredim i kao što mu se ja suprotstavim, da vidiš kako bi gomila uvreda dobila na njen račun. Od Bujanovca do magistrala, Marbelja i tako dalje, da ne ulazimo sad u njihov... Magistrala i Marbelja. Tako je. Tako da uopšte neću da dozvolim da gori od mene gaze, ja to ne dozvoljavam. Bude li mi nešto... Je li Aleks gora od tebe i po čemu? Pa jeste gora od mene, zato što se moje sve ovde zna i ja sam ovde 5 godina, nikad u životu nisam bila povezivana sa tim stvarima. Ja nisam cveće, ja sam... Doduše povezala te Sandra Bakša. A dobro, mislim, to su stvarno smešne. Ja bih volala argumente, dokaze. Mislim, vidi, Darko... Ona je prva koja je tako nešto iznela na tvoj račun. O tome ti pričam, čista glupost i budalaša i Cveta koja mi reka da ličim na tako nešto. Mislim, razumeš. Ja jedino gde sam ispala nemoralni jeste u odnosu sa Janjušom koji je tada bio oženjen čovek, jel? Ali opet ja sam bila slobodna. Tako da, hoću da ti kažem da mnoge devojke koje se foliraju i glume žrtve ispadnu bajne, sjajne, a ja koja skočim, branim sebe, svoju porodicu, ispadem najgore. Ovog puta to neće moći. Filip, znači... Šta im sleduje? Kako? Šta im sleduje i njemu i njoj od sutra? Pa vidi, ovo neće izaći na dobro, ova priča. Ja trenutno ignorišem celu tu priču da ne budem ja ta prva koja započinje nešto. Ulaskom Žane, mislim da su se mnogi stvari poremetile. Ja Žanu gotivim. Kakve stvari? Znamo da je ona bacila oko svojevremeno na Filipa Cara. Sjećam se i nešto ranije da su se dopisivali, baš preko leta, ne znam sad, kad su nazvoje tek otpočeli tu neku pričicu. Tako da bit će ovde gulaša, čorbica, supica, svega i svačega. Mislim, pa ćemo vidjeti zapravo kako stoje prave ljubavi i kako stoje prave veze. Tako da meni je Žana skroz cool osveženje i treba da dolaze novi ljudi malo da se podignu ovi, kako da ih nazovem, fikusi što leže po ceo dan u bademantilima i ne rade ništa po kući. Tako da, Darko, što se mene tiče, mislim da nismo Filip i ja prestali, sad da se vratim na tu priču, da se ignorišemo, da to ne bi otišlo u dobrom smeru, jer tu niko... Ali on zapravo želeo samo da dokaže da je to može da te vrati, da je u pravu za sve što je priča i da je kod njega džojstik i te stvari. Ne, nije mu radi razum kad sam ja u pitanju, više nego nešto unutra. Ja vrlo dobro znam. A šta mu radi kod Aleksandra? Pa kod njega mu radi poslušnost, njena što klima glavom kao ćurka. Aleksandra donesi viljušku, Aleksandra krene u izolaciju, Aleksandra... A on to traži, a kad to dobije, mu to bude dosadno? Pa naravno da mu bude dosadno, jer on voli to. Koja je tvoja pesma, ona? Kada si sad uporedila krevet i to što oni imaju i vaše svađe, to je ono... Jel dosadno u krevetu sa njom, pa zvoniš đavolu na interfon. Posesivnu bivšu imaš ti. Kači se za moja kola. Tako je. Vidi, tako i sa Delilom prošle godine, mislim, koliko god ona devojka da je napravila grešaka i svašta nešto, vidi, uvek imala neki taj svoj stav i znala je da se odbrani i da mu odgovori. To je nešto što je njega ložilo kod nje. I za razliku od ovih devojaka koja se sada vrta kod njega, imala je kliker i mozak. I taj bezobrazlog i ta neposlušnost ga je radila, da? Tako je, znači on to voli, on se loži na to. Prema tome, da ne pominjem što pljuvao devojku 5 puta u lice, isto njoj uništavao stvari i svašta nešto. Tako da bude li mi stvarno nešto pokušao, uzvratit ću. Naravno, neću dozvoliti nijednog trenutka da se ne odbranim. I to je to. Ali voljela bih da se spusti lopta, da situacija bude mirna, nek uživaju oni u njihovoj fake vezi. Eto, imali su danas seks. A šta je to čudno? Darko, veruj mi, seks je najmanja stvar između dvoje ljudi kao što su oni. To je najmanja stvar. Jer kažem ti, zapravo kad nekog voliš,
kada se brinjaš za nečije osjećanja, ti nikada nećeš dozvoliti da se ta osoba zapravo osjeća loše pored tebe. Jer ako njega Aleksandra, kad je to bilo u pretres sa Milanom, ako njega Aleksandra je izrevoltirala što je rekla za Slavu, ti gledaš u Maju, da on mene stavi na leđa, odvede u pub, da mi onakve reči izgovori. Ne može to revolt. To može samo nešto što je nedovršeno i što prosto postoje tri tačkice. Prema tome, bit će ovdje svega za ovih 7 mjeseci, pa ćemo se nagledati, Bože moj, svega i svačega. Da li te iznenadila Anđela Đuričić, da li te iznenadio Zvezdan? Kako gledaš na tu situaciju? Uf, vidi. Jesu me iznenadili iz razloga što ja njih oboje gotivim ponosob. Znači, stvarno, ne mogu da grešim dušu, ali bih se tu najviše složila sa Mikijevim mišljenjem iz razloga što su stalno pričali, jedno držali su se jednog stava. Ja ne mogu da osuđujem jer sam ja neko ko je isto ušao u odnos sa zauzetim muškarcem svoje vremeno. Ali Aleksandra je neko... O, Bože, Aleksandra. Setila sam se Subotićke, pa sam rekla. Anđela je neko ko... Samo da uvijek se pece ne setiš. Da, gospodine Viagre. Kada je Anđela uvijek držala ta neka moralna načela i baš nisam to od nje očekivala. Znaš, nije prevara samo kad se ti sa nekim poljubiš, kad imaš seksualne... Jeste vas dve sada iste? Pa ne bih ja to sad upoređivala. Znaš, svako je tu negdje svoj, svako nosi težinu svog odnosa, svoje greške, svoje ljubavi, kako ćemo već to da nazovemo. Što kaže Miki, jedino ako njih dvoje uspiju u toj ljubavi, ja sada... Onda možemo da kažemo da je vredelo. Tako je. Ovako, za sada ne. Mislim, neću osuđivati, stvarno nema potrebe, ali kako se neko osjeća i zapravo Zvezdan je neko ko je rekao da nikada to nešto ne bi uradio, pogotovo ne ovako javno. Anđela je također neko ko je rekao da nikad, ko je rekla da nikad ne može zauzeti muškarac, to je priđe, imala je taj gard prema svim muškarcima u kući, ali dobro, znaš kako, nikad ne znaš šta u životu može da te strefi, šta nosi dan, šta nosi noć, tako da šta da ti kažem, situacija je zeznuta, zatvoren prostor, blizine čini svoje emocije, čini svoje, mislim da je nekad veća zapravo emotivna prevara i kada prema nekome imaš emociju i odnos kakav god, nego imati seks. Koliko Majo ima žena koje mi kažu, ja bih oprostila, mislim, iako ne bih voljela da se to desi, oprostila bih mužu da ima seks u klubu, negdje napio se pod društvom. Kao Bilal sa Majom Kovačevićem. Naprimjer, pa me prevario i ništa i vratio se meni, iako je to isto nenormalno. Ali nikada ne bih mogla da prevalim preko ono usana i da oprostim to da se zaljubi u drugu ženu. Tako je, pa naravno. Evo, baš sam uporedila kao Bilal sa Majom Kovačević, znači nikad nisam videla tu nijednu emociju. Si zaboravila Bilija? Nisam ga zaboravila. Nisam ga zaboravila. On je dobar dečko, znaš kako. Ja sam ispala tu loše što sam možda sve te neke stvari preuveličavala i što sam forsirala toliko tu priču. Ali niko ne može da mi kaže da mi je odnos bio fejk, da se nisam zaljubila u njega. Kao što kažem, blizina čini svoje. Ali da su opet te neke stare strasti prema caru jače iz razloga što smo mi pojeli džak soli, svega i svačega, jesu. Jesu, ali ne znači da ću ja biti sa bilo kim. Ja se opet još jednom izvinjavam njegovoj porodici i njemu što je to doživao, to što je doživeo od strane mene. Ali Darko, kad malo vratimo vreme, nisam ni ja prošla onako kao po nekoj svili, nego kao bosa po trnju, počevši od te prevare do svačega nečeg, iako sam prešla preko toga. Ti si zapravo prevarena žena. Pa dobro, a žrtva nikad neću biti, jesam prevarena. I onda dušu nisam njega ni... Kija, nismo te prepoznali, šalim se. Ali dobro, mi se stvarno želimo brzo oporavak, želimo sve najbolje. Mlad je on, dečko, mi smo bili, evo juče bi nam bilo 2 mjeseca, ali u principu to je to. To je to. Hvala ti, Majo, vraćamo se dušice kod tebe. Hvala, pozdrav.